Dobar dan, gledate Svetlo sa Ivanom Malenko. Naša današnja gošća je Valerija Brkljač, gospođa koja je od svetske književnosti došla do ozbiljne analize dlanova. Valerija, dobar dan, dobrodošla u Svetlo. Hvala, bolje te našla, ovo je divno sad iznenađenje, hvala na pozivu. Da. Ja bih volila za početak da pomenemo tvoj, onako ukratko put, zaista od svetske književnosti do tvoje radoznalosti. Ti si zapravo svoje interesovanje posvetila analizi dlana. Sasvim slučajno. Kako je došlo? Ako postoji slučajnost. Ako postoji, da. Jeste. Pa, ja sam onako bila prilično nadobudna, jer studirati svetsku književnost kod generacije profesora kod kojih je završila čitava jedna skijera, što bi rekli Italijani, fantastičnih pisaca, istoričara umetnosti, znači to je prestižna grupa bila. I ja sam poslednja generacija gde je primljeno 100 svega, u stvari čak 100, jer ranije je primano svega 10. Jer su se oni opraštali, većina išla u penziju. Ja sam iskoristila to da napustim ekonomiju, koju sam studirala 2 godine, i da uđem na svetsku književnost. To mi je bio san, uopšte, književnost čitala sam od malih nogu, od 5. godine, ona čuvena scena izbacivanja iz biblioteke kad sam tražila Kanta sa 10 godina, znači, nakon što sam sve bajke pročitala. Tako da, tu je u stvari krenula ta želja da znam, da otkrijem sve, da dobijem odgovore na pitanja koje su me mučila. Zašto čovek umire? Kakav smisao ima život? Ja sam, eto, ali zahvaljujući mom starijem bratu i njegovom društvu koji su počeli sa tim važnim temama, a ja sam slušala, uvek sam se gurala sa starijima, i onda sam tako otkrila da postoji jedan drugačiji svet, da ima nešto tu što je iznad tih igara, igrica sa decom, i onda sam pokušala da uđem u taj svet, eto, tako kroz knjige. I naravno, svetska književnost nije mogla da bude drugo do najprirodniji put za takvu znatiželju. Onda si preko knjige, koliko se ja sećam, i došla do analize dlana, do hiromantije. Zapravo. Jeste, slučajno. To je bilo na fakultetu i ja sam išla u Narodnu biblioteku. Jer tamo je svega bilo, znači, to je carstvo, znači, knjiga na pretek, to je bogatstvo, obilje. Ja sam, naravno, potpuno drugačije uvek doživljavala knjige, kao jedan živ svet koji na nama je da ga mi animiramo, da mu damo život ili da pronađemo put da vidimo kako te knjige žive. Naravno, otuda i pravljenje filmova, muzike, čega već. Ali znači, zahvaljujući toj lepoti koju proizvodi čovek, ja sam tako ušla u taj svet i sticajem okolnosti nađem jednu knjigu koja je bila sam izdat. Znači, samo jedan primerak, neko je napisao knjigu, objavio je za sebe i to je bio jedan Beograđanin koji je umro i verovatno je njegova biblioteka dospela na proveru u Narodnu biblioteku da bi ono što je bitno ostalo. I ja sam imala priliku da uzmem tu jednu knjigu, da naiđem na nju ili ona na mene, kako god. I tu ja otkrivam da u stvari postoje znaci ne samo u knjigama na papiru, nego i na dlanovima. I da one imaju značenja. I ja tu postajem onako začuđena, a stigla sam do Junga, znači na prvoj godini. I znači znaci, ja kažem pa dobro, pa jezik, pa različite kulture, kineski ideogram i naša ćirilica, znači... Za mene odjedan put se otvara ceo svet. I ja kroz tu knjigu počinjem u stvari da dolazim do tajne da u čoveku postoji više nivoa, da ta realnost koju mi imamo nije realnost jednom zadana. I ja počinjem da razumevam, da osjećam da ima još nešto iza. I ja počinjem to moje putovanje koje me vodilo, znači, od Podgrmečja i tih priča moje bake i dede, znači o nekim neverovatnim događanjima, o sposobnostima ljudi, o tom što mi danas zovemo šamanizam. Moj deda je lečio travama. Znači, moja baka je mogla da vidi u budućnost. Njen rođeni ujak, čuveni Vajan, o kom ja stalno pričam, kod njega su dolazili ljudi iz celog sveta.
Jer je on umeo da vidi, on i meni video da ću ja da odem u inostranstvo. Ja sam poslednja bila koja je inostranstvo padalo na pamet. I tako sam znači, ja, znači... Ti ipak imaš taj kod radoznalosti u familiji. To ćemo i pričati, ono šta dobijamo, šta je naš i šta možemo da razvijemo. Jeste, sećam se da si mi rekla uvijek da ti je rekao inostranstvo, što je tebi bilo ovaj čudno. Ja bih volila pre nego što krenemo da pričamo o dlanu, ali nekako prošli put kad smo snimile nisam ni ja toliko znala koliko je tvoje znanje i šta sve, pre nego što sam pročitala knjigu, šta sve dlanovi govore o nama. Znači, ja mislim da nam sad treba 10 emisija da pričamo o dlanu, a prošli put sam mislila da je manje. Da. Vola bi da pomeneš malo Italiju, vola bi da pomeneš značajne ljude. Zašto? Zato što obično kada kažem, banalno zvuči kada kažem u današnje vreme žena gleda u dlan. Mislim, da. Zato ja hoću da kažem i ko si ti, šta si i kako si zapravo došla do dlanova, a brati, čije si sve dlanove gledala, to bi vola da nam ja kaš. Ja imam ugovore sa čuvenim ljudima da ja ne mogu kažem da sam im gledala u dlan. Da. Zato što to jednostavno je klauzula koju potpišeš da se ne bi znalo. Ali ja sam provela sa tako neobičnim i divnim i zanimljivim ljudima, Boga mi, dosta vremena i to me puno obogatilo, moram da priznam. Da. Bilo je divnih susreta i onda tu sam u stvari shvatila koliko ti ljudi koji imaju sve zapravo, kada ih mi gledamo iz naše perspektive, oni zapravo nemaju nekoga skroz od poverenja. Šta hoću da kažem? Recimo, prvi put sam tada doživjela da me ljudi pitaju da im kažem sve što mislim i da li i o njihovom poslu, na primjer. Šta ja mislim? Pa bi me upoznavali sa ljudima oko njih, da im kažem šta ja mislim o njima. Tako da sam ja imala priliku i da provedem vreme sa njima, da budem ono, u njihovom društvu. Oni su jako voleli to moje što ja nemam osjećaj za veličinu. Nemam osjećaj za bogatstvo tuđe, za veličinu. Naprosto sam operisana. Čak ne primećujem ni da je neko druge boje kože, na primjer. Toliko sam van tih klišeja. Tako da su, recimo, to je jedna stvar koja je meni mnoga vrata otvorila. To moje neviđenje nečijeg, ne znam, obilja, bogatstva i moj jezik poprilično dug, što bi rekla moja majka, zato što sam umela da im kažem nešto što, recimo, niko se nikada ne bi usudio da im kaže. E, recimo, to su voleli kod mene, jer sam im umela da im objasnim zašto im to kažem. Tako da su uvek sam imala ono dobru reč kad bi neko rekao za mene, jer su shvatali da ja to što govorim obrazlažem, da ima iza svega toga šta ja to vidim, da piše kod njih zabeleženo na dlanu, a da ja to vidim i ovako dok pričam sa njima. Naravno, moje obrazovanje svetske književnosti je uvelike i to čitanje konstantno je naravno doprinelo da umem to dobro da objasnim. Se sjećaš koje si prve dlanove? Ali si svoje dlanove prve tumačila? Ne, nisam. Ne? Nisam. Eto, to je čije? Neobičnost. Mojih roditelja i mojih prijatelja. Njihove sam dlanove odmah išla da vidim da... Zašto? Ako nekoga dobro poznaješ, da vidim bar da li stvarno to stoji. I onda sam shvatila da... Tu sam po prvi put shvatila da je to Božji zapis na našim dlanovima. Jer sam shvatila... Istraživanja su pokazala da jednojajčani blizanci, oni imaju potpuno isti DNK, ali dlanovi im nisu isti. Uopšte. Različite sudbine. Oni imaju potpuno drugačiji zapis. Mogu da imaju u svemu, sve isto. Ali nema... imala sam u jednoj emisiji, sam bila u stalnoj postavci, i recimo bila su dva brata koja su, ni majka ne može da ih prepozna. I onda sam ja pokazala da imaju potpuno različite dlanove. Znači, može se na osnovu dlanova vidjeti da ipak put koji nam je zapisan na osnovu svega što smo dobili, mi to kako god bilo na drugačiji način osjećamo, tumačimo, a možemo da izgledamo isto u potpunosti. Mi znači imamo Božji zapis na dlanu. Tako je. Pa
Faktički imamo kao neki putokaz za život. Da. Je li tako to? Neku mapu. A šta nam je onda dato i kako zapravo da dođemo? To znači onda da radoznao čovjek koji životno radoznao može da se desi da proživi život bez da nađe svoj pravi put? Ili misliš da nije to tako? Da li ono što je zapisano stvarno idemo ka tome? Mi smo, da tako kažem, pod znacima navoda, limitirani onim što smo dobili od naših predaka. A ako kažem da najmanje 144 pretka, to sada ja znam, ranije nisam znala, su živi u nama. 144 pretka žive u nama i njihovi kodovi, znači njihov sadržaj, sve ono što su oni nama ostavili, kao da vam neko ostavi nešto što niko drugi nema, i u toj nekoj našoj kombinaciji koja je jedinstvena, u toj postavci, mi, kako da kažem, smo limitirani smo tom vrstom energije i tim sadržajima. I onda mi to shodno tome koristimo da bismo mogli da iz tog što smo dobili idemo napred na najbolji mogući način. Međutim, dešava se da se ljudi nekako umečuju, ukrste tako, da ne bude sve tako baš jednostavno. Zato što, recimo, nisu kompatibilni ljudi, vrlo često. I nema tu, nema kompatibilnosti. Ne možeš ti, na primjer, po horoskopu imaš, na primjer, ja sam izučavala malo i horoskop, čisto da bih videla da li istinski neko bude u onom elementu u kojem mu je i znak u horoskopu. I videla sam da sada vrlo često to nije tako. Samo u prvom delu... Šta znači element? Recimo, neko je rođen u znaku vazduha, a neko je rođen u... Zapravo na dlanu mu stoji znak zemlje. Znači četvrta dlan, kratki prsti. A on je rođen u znaku vazduha. A zapravo šta je, otkrila sam, da taj prvi deo života i posljednji deo života čovjek stvarno nalikuje tom što je dobio, da kažem, kao vremensku koordinatu. Znači, ulazimo i izlazimo na ta vrata horoskopska. Ali ono u sredini, onaj aktivni deo, to je naš put. To smo mi koji to gradimo. Mi to definišemo. Znači, mi biramo na osnovu stečenog bogatstva, mi biramo kako ćemo da ga koristimo, kako ćemo da ga trošimo. To je fora. Znači, sudbina jeste na neki način definisana kroz taj energetski put, energetski zapis. Ali smo mi ti koji shodno tome kako nas ustroje, kako na mesečevom bregu taj softver koji nam ispišu, da li je on podržan genetikom ili je kondicioniran spoljašnjom sredinom. Tako da se dešava da onaj koji je rođen u lošoj sredini ima veliku muku da se izbavi iz tog softvera, tog zapisa i naučenog spolja nametnutog. I zato mnogi ljudi pate što nisu u stanju da to koordinišu, da to usmere. I tu je analiza dlana neophodna. Da su oni svesni da ne mogu? Muče se jako, pate jako. To me strašno pogađa kada vidim koliko ljudi izgubi mnogo energije, ne zna kako da dešifruje sebe. Ne znam kako da tu kondicioniranost da je otkači od sebe, da je prevaziđe, ali neophodna je svest. Svest je ključ. Gde je svest na dlanu? Kako si ona... Na telu. Da. Venera. Telo i svest. Da. Kako to... To je takva neobičnost kad sam to shvatila. Ja sam rekla, Bože, kako je veličanstvena ta povezanost. A šta je u stvari telo? To je priroda. I otuda mi koji smo kroz industrijsku revoluciju gurnuti u betonske kocke, zatvoreni kao pilići, ono kad treba da proizvode jaja ili ne znam da prave decu ili nešto, pa onda sad se to jako dobro vidi, jer ti decu odrasta država. Društvo nazovi, ali to je država i ko znači interes. Znači, mi smo kroz telo zapravo vezani za prirodu. Znači, plima i oseka, dan i noć. Ako ne legneš oko 10, tvoja jetra ne može da se regeneriše.
a mi bismo vrlo rado da budemo noćobdije. Ja prva. Da. Znači da čitam neku knjigu, da slušam neki podcast, da pratim nešto. Jer me vuče, znači ta želja, vuče me srce. A srce je prvi filter koji mi imamo, a prsti su kanali energetski. Zato mi kada krećemo, znači od ovog što smo mi lično i ovog što smo dobili, što smo od spoljašnje sredine, odnosno društva, porodice i čega već ne, uslovljeni, imamo mentalni, umni deo. Znači, tu je i škola, tu je obrazovanje, tu je ustrojstvo, čuveni mindset. A onda ide rat. Ovo je zona Marsovo polje. Tu mi borimo se sa sobom, a borimo se, Boga mi, sa spoljašnjim okolnostima, odnosno onim što mi vidimo kao prepreke. A možda zapravo to uopšte nisu. I onda ulazimo u sferu kodiranja. Srce kodira. Srce je ono koje proizvodi frekvencije, ali moraš da ga nahraniš, mora da bude jako telo. Mi bismo svi da budemo, postižemo nešto, zaboravili smo na telo. I zato tu je svest. Nema svesti bez tela. Telo je fabrika, ono proizvodi supstance bez kojih nema osvešćenja. Znači, kreacija Božja je toliko veličanstvena da znači u zdravom telu zdrav duh. Ja ću dođe mi tačno da uzmem i da napišem naše narodne izreke i da kažem evo vam to kako nauka danas to kaže. U zdravom telu zdrav duh. Ma nije valjda. Šta je još to ispod? Čekaj kad si rekao taj mindset, zapravo nije valjda i to dato. Mislim u smislu ograničenja ili nekog neke beskonačne možda mogućnosti. Znači, tu se razlikujemo. Ja sam mislila da to možemo da radimo ili možemo da radimo. Nema bez dobrog tela, zdravog tela, nema dobrog mindseta. Nema. Um ne može da radi dobro ako je telo karentno. Mi tek sada polako stižemo od kako je tehnologija uznapredovala pa je otkrila neke stvari. Mi ne možemo da vidimo da ako ti nisi dobro, ništa ti ne vredi. Um, kakav god da imaš. Šta je vredilo Steve Jobsu, sve ono što je postigao ako mu je telo propalo? Šta je vredilo? Zar ne bi bilo bolje da je poživao toliko dugo kao i Nikola Tesla, pa da nam je ostavio još više toga? Jer njegova veličanstvena stvar za iPhone, kada je rekao, zavitlavali ga kao, kome to pa još treba? Kaže, oni još ne znaju da im to treba. Da. A bio je pravo. A kad kažeš za telo, samo da si rekla da mi, nemamo samo jednu dimenziju, da li ti slojevi što si otkrila kad ti je došla ta knjiga pod ruke, od čega se mi onda sve sastojimo? Šta onda to telo prestaje, ajde pre nego što pređemo na svet, šta je onda telo naše? Telo je pozajmljeno. To smo mi dobili od naših predaka na poklon, da bismo mogli da razvijemo ono što je jedinstveno u nama, a to je, ja ga zovem jaje, to je to u stvari naše pravo telo. Ono u stvari je prožeto još sa telom koje smo dobili na poklon, pa je to deo našeg tela i onda imamo još jedno koje je eterično telo. To je to što u koje mi treba da se, da kažem, pretočimo, da tako kažem, energetski, da bi nastavili dalje. Pošto smo mi energetska bića. Znači, mi smo tek negde u praistoriji svesti o tome šta mi zapravo možemo i jesmo. I otuda ovi uticaji da se kroz krv utiče na određen način, na menjanje DNK. Oni još ne znaju da iza DNK, odnosno u bazi DNK, ono što sam ja videla, to je moja lična vizija, naravno, ne pretendujem da ima istine u tome, deo je mog istraživanja, znači, ali mogu da kažem nešto i o tome, da zapravo je hologram. Oni bi da stignu do holograma. Hologram ne možeš jer ti ne možeš dalje u materijalnom biću. I zato mi idemo um pa srce. Ova civilizacija naša, ako ne bude ušla kroz vrata empatije, ona mora da propadne, kao i sve ostale ove kamene civilizacije, kako ih ja zovem, egipatska, ne znam, piramide, šta god, Maje, Inke, kogod. To si rekla da samo kroz ljubav zapravo i možemo doći do svog potencijala. To je isto. Ali nema empatije. Sve manje. Ali tako? Znači, ne verujem. Ne verujem. To je osnovna ljudska potreba. Ljubav.
bez ljubavi čovek ne osjeća nikakav smisao. Ako nemaš ljubavi, ti ne možeš da daš smisao svom životu. I tu je caka. Može neko da ima pare, moć, šta god. On kad dođe kući pa se pogleda u ogledalo, on vidi mrak. Da. Ja to znam jako dobro. Dolazili su mi ljudi pred smrt da im pomognem da nađu to, taj tračak svetla koji se izgubio. To su mi najtragičniji momenti. Zbog toga sam i prestajala ponekad da radim analize kad su mi dolazili tako neki baš krajnji ti, da kažem, slučajevi. A se sećaš neko kako je izašao na to svetlo, na primjer, i kako se vratio, da kažem, u svoj život i našao svoj pravi put? Jer možeš potrebno je malo vremena za to. Znači, ko je stigao u terminalnu fazu, znači na kraj, pred smrt, ne može. Kao kod anoreksije, znači kada postoji jedan određen period vremena, ako telo se potroši, ne možeš ga više rehabilitovati. Fora je u telu. Telo mora da se čuva. To je hram Božji. Telo u sebi čuva prošla vremena, sadašnje vreme i buduće vreme. S tim što telo mora, kada čovek zaista istinski nadiđe tu materijalnu sferu, i zato otuda ta borba na zoni Marsa. Mars je bog rata. Jel, mi ratujemo i sa sobom i sa drugima da bismo nešto kao prevazišli, stigli do nekle. Ali ako ova civilizacija koja je upravo ovde sada u sferi Marsa, ako ne pređe u empatsku civilizaciju, mora da propadne. A nas sada ova opcija industrijske revolucije koja propada, ekonomski, da kažem, ta formula više ne važi jer je potrošena. Ne zato što, mislim, nema niko ništa protiv bogatog sveta i ostalog, ali postoji drugačija bogatstva. Zdravlje je najveće bogatstvo. Može neko da ima milione, ali oni se jako dobro drže, bogati ljudi. Oni svi oko stotke vrte časovnik. Kako to objašnjaš? Čekaj, ti kažeš da čovjek može da živiš 127 godina. Tako je. Pa kako? Pa lepo. Šta je najvažnije u toj brizi o telu? Najvažniji je unutrašnji mir. Znači da čovjek prepozna šta je u njemu i da se ne meri sa drugima, nego sa samim sobom. I da nađe ono po čemu je jedinstven i ako na tome radi, nikad neće biti zavidan, nikad mu neće biti stalo šta je drugi misli, kako misli, šta radi, jer će ići svojim putem. A mi imamo jako puno zajedničkog, tako da se ljudi udružuju po toj sličnosti, po zajedničkim interesovanjima, po ljubavi prema nečemu. To je poenta. Ljudi koji su ti dolazili tako u nekoj baš teškoj situaciji, jesi to videla po dlanu? Jesam. Jesi? Da, postoje trenuci kada, a to šta čovek ne razume, da smo mi ciklični. Znači, mi imamo doba mladosti, znači one rane mladosti, to su prvih nekih 7 do 10 godina. Imamo period reprogramiranja, kada se i devojčice i dečaci, znači od ozgo stiže reprogramiranje, testosteron radi. Znači, već u utrobi majke imamo reprogramiranje. Svi fetusi se rađaju ženskog pola, zato muškarci imaju grudi. I onda u utrobi majke dolazi pranje testosteronom, menjaju se, ne znam po kom kriterijumu, hromozomi i onda neke jedinke postaju muškog pola. Ali tu nije završen taj proces reprogramiranja. Mi imamo u sebi ćelije koje su tačno kodirane na smrt. Mi tačno imamo rok trajanja. Međutim, imamo određenu količinu energije ukoliko uspemo da uđemo. Znači, čovek čak i za života može da uđe u fazu stabilnosti, energetske stabilnosti. A to će reći da se, znači, ćelije koje se ponavljaju i mi, to neko ko se time bavi može mnogo bolje da objasni od mene, ali to su ćelije koje se kopiraju zapravo. Međutim, kada čovek uđe, nađe tu zlatnu žicu, da uđe u to stanje konstantnosti, energetske konstantnosti,
te ćelije se sporije reprogramiraju i menjaju, kopiraju. Tako da taj proces jako dugo traje. On možda traje preko 300 godina, 500, 700, 800, 900. To sam shvatila da može da bude. Ali zato i sad ne radim u ovoj fazi analizu dlana, jer sam je ubacila samo u najbolju verziju sebe, kurs koji držim, koji se bazira na analizi dlana, kako da postignemo maksimum, jel? I tu sam ubacila opciju ili ćeš biznis da podižeš ili ćeš da, da radimo analizu kao poklon. I zašto? Zato da bih ostavila vremena da mogu da radim ta istraživanja, da bih videla kojim putem kroz dlanove može da se dođe do tog energetskog reprogramiranja. Pa evo, testiram na sebi i frekvencije i radim to konstantno i sad sam uspela, recimo, svoju energiju, merim, znači, kvantno. Da. Uspela sam svoju energiju da podignem jako puno. Nisam stigla do one priče o anti-agingu, nego je ključ energija. Znači, da sve u meni funkcioniše tako da ja mogu da imam dovoljno energije i da podignem onda snagu. Znači, da izbildujem mišiće, da dobijem otpornost, da dobijem sposobnost konstantne performanse pod naporom. I tako imam neke, radim, ja sam sebi pokusni kunić. A te energije i anti-aging, što si rekla, ako dođemo do svog maksimuma ili do zadovoljavajuće energije, zar to nije najbolji anti-aging? Zar se to i ne vidi na telu? To kako si govorila o telu i svesti, mislim da sam ti to rekla, prošla mi je kroz glavu rečenica koju Rusi govore, na primjer, o izgledu tela. Na primjer, kada se priča o gojaznosti, oni kažu gde je energija, tu ne može biti viška, jer energija prosto ide, sagoreva, ne može biti ovaj viška. To isključuje lenjost. To isključuje nemanje interesovanja. Pa da, i to je jedno isto što kažu, da lenji ljudi zapravo su drugačije. Čovjek je vrlo često lenj za sebe. Zato što umjesto da živi svoj život, živi tuđi. Ne ostvaruje sebe. Čovjek najbolje, na nama je jako puno rađeno. Kako mu je to nametnuto da živi tuđi ovaj život? Pa zato što... Jel taj tuđi život, Valerija, obično ide i od najbližih? Ne može komšija da dođe da živi? Neko je i njih reprogramirao. To. Kako dođe do toga? Šta je sa svešću u tim ljudi? Tih ljudi? Pa ovako, postoje ljudi koji žele da imaju druge koji će da rade za njih. Da. A na visokoj skali, tamo gde se vrti veliki novac i veliki interes, postoji interes da neko drugi upravlja tvojom sudbinom, a ne ti. I onda kad treba da se ratuje nešto, da se smanji, da se pomeri, da se promeni, napravi se rat. Da. Zavadi pa vladaj. Evo još jedna od izreka. Znači, kod nas je greška u nemanju svesti, a radi se na tome da se od malih nogu to kod nas, da kažem, zatomi. Mi smo bili poslednji gde je to došlo, jer smo imali uvek opciju da deca budu sa bakama i dekama. A gde je tu važna stavka? Što postoji u tom reprogramiranju? Priroda šalje kodove, da kažem, nemuštim govorom, kroz frekvencije, znači bake i deke, i kroz običan boravak sa unucima prenose nevidljiva znanja na njih. To je naravno moja ideja, to će teško neko da nađe negde, ali ja mislim da to reprogramiranje od utrobe majke pa do groba postoji stalno. I pošto smo mi uvek to nekako bili jako bliski sa prirodom, imali smo te kodekse, način života, sve, i onda mi nismo odgovarali tim svetskim porecima, kakvi god oni bili, kroz vreme, i uvek smo im bili trn u oku, jer je postojao taj kontinuitet, odnosno kodovi su se prenosili konstantno iz generacije u generaciju, i o tome svedoči naše oblačenje, naša muzika, sve ono što smo mi imali kroz vreme od Vinče pa do danas, mada i pre Vinče bilo, ali ajde da samo ono što je najpoznatije kažemo.
Ali to kodiranje, nismo mi samo materijalna bića. Mi tek sada otkrivamo da mi imamo i više neke dimenzije, da osim tog materijalnog postoji u samom materijalnom nematerijalno. Kao što u ćilimu postoji nematerijalni zapis. Ćilim je materijalan, ali on sadrži nematerijalni zapis. Tako i naše telo isto to ima. Mi smo unutra toliko bogati. Ja kad naiđem na neki bogat dlan, kod nas su mahom jako bogati dlanovi, ja uopšte ne razmišljam o tome i strašno me pogađa, recimo, kad pokušam osobi da kažem ajde uradimo samo ovu tačku. Zašto? Jer kad otvori ta vrata, onda tek toj osobi dolazi ono najlepše u vidik. Ali ta osoba, pošto su učili horoskop, ajde da obrnemo krug, ima ovo, ima ovo, ima ovo. Meni ono, ja mislim, padne mi volja da radim analizu. Jer ako otvoriš ta vrata, ako uspeš to da odškrineš, doći će ta svetlost. Shvatit ćeš, vidjet ćeš. Ali kako ja to da objasnim nekome? Da kaže, vidi ovu šta priča. Znači, to je, ali kad naiđem na dobrog sagovornika, nekog ko je znatiželjan, e tu onda nailazi super analiza. I obično takvi ljudi dolaze kod mene da pokađaju kurs Najbolja verzija sebe. Gde mi kroz vreme radimo to istraživanje sebe, znači kako da naučiš, kako da se naučiš da ne dozvoliš drugom da ti menja život. Kako da staviš u prvi plan ono što ti jesi. Pa kako, jesi. Ajde neke barem eto, dve, tri stvari nam reci. Ono što ti možeš da nam kažeš. Opisno. Kako? Pa jako je bitno da čovek nauči da ne treba da se žrtvuje. E, sad će neko da kaže, pa kako, mi volimo našu decu, roditelje, ovo. Da, ali ne kroz žrtvu. Pa zar se nismo dovoljno žrtvovali kroz vreme? Ono što je nama zabranjeno, a udarena je etiketa egoizma, jeste da čovjek prvo mora sebe do kraja da razvije. Pa tek kad je sebe razvio, kad je punoću, pa ne možeš da jedeš zelene kruške i jabuke, to je žrtvovanje. Moraš da pustiš da sazri, da sunce to učini pravim, hranljivim plodom. Kada je čovjek takav, pravi, hranljiv, kad ima šta da ponudi drugome, to je onda bogatstvo. I mi su nas su tako smanjivali, žrtvuj se, brani ovog, brani onog, brani civilizacije. Ti okreneš se, pogledaš, to je polusvet spram nas. Neka se niko ne uvredi. Meni je jako žao, ali kako da kažem, ja se izvinjavam. Da li je? Dobro, ti za to. Vidiš ti to. Znači, to se desilo da mi ne shvatamo da ne možemo da imamo stanje žrtve da bismo nešto dali. To je kao da jedemo stalno zelene jabuke, nezreo limun, neprocvetalo nešto i onda sad mi očekujemo da nama bude dobro. Pa ne može da nam bude dobro. Svaka jedinka mora da se razvije. Ona mora da bude gore u vrhu. Znači, imamo trojstvo čuveno naše koje je uneto u Bibliju od nas. Da se razumemo. Tertulijan je to uneo od nas iz naše civilizacije u Bibliju. Biblija je rađena, obrađivana kroz stotine i stotine godina. Ona u originalu uopšte nije takva kakvom je mi zamišljamo. Ona je jednostavno istorija jednog naroda, jevrejskog naroda i to je priča o da kažemo, njima. A mi smo, naravno, da kažem, upali u to, ali iz jednog ispravnog ugla, jer je mnogo toga i od nas uneto u Bibliju. Tako da pravoslavlje kao način izraza onog unutrašnjeg, da kažem, te vertikale koju mi nosimo je najtačnija, da tako kažem, kao i Milankovićev kalendar. Hoću da kažem, koliko god da se nešto krilo menjalo, ona supstanca koju smo mi doneli, jer je to naš taj plod, ne žrtvovano, nego ono što smo mi izneli, to je ušlo u prvi plan i zato mi to osjećamo prirodnim i nama je lako da verujemo u Boga. Dok drugi mogu vrlo lako da uđu u dili sa demonima i sa drugom onom stranom.
Mada imamo mi i takvih, da kažem, otpadnika, ali znate... Jesi to viđala? Da. Jesi to vidi? Ja stalo pokazujem lanove, ne mogu da shvatim, se to vidi. Na, vidi se to naravno i to se pogotovo vidi kada, recimo ja u analizi, meni izbjegavaju obično ti negativci zato što kapiraju da ću da ih provalim. I onda kada krenem da pričam, ponekad se neko usudi, kome je ego onako izuzetno jak, usudi se, ja obično ponudim pare nazad za analizu. To mi je prva tačka koju radim. Jer ovaj, nema razloga. Mislim, taj neko, on ima već sebi zacrtan put. Šta ću ja da ti pričam? Taj je već izabrao šta će da radi. I to se vidi. Vidi se jer taj i levi i desni dlan, recimo ako je neko dešnjak, taj desni dlan, on izgleda drugačije. Tu se vide određene linije, određena boja na samim linijama. I boja se drugačije vidi. Da. Jel? Uh-huh. Menja se boja na dlanu u određenim zonama. Jer mi imamo, kako da kažem, dlan ima svoju mapu. Mi imamo određene bregove, imamo, svaki od njih ima svoj naziv. Mi imamo linije koje su zapravo energetski kanali. To je. Znači, treba tu, kako da kažem... Tu kad kažeš energetski kanali, šta to znači? Pa to znači i prsti, na primjer, kao. Pa to znači da ako su nam linije jasne, duboko zacrtane, znači mi prirodno smo dobili od naših predaka odličan protok energije. E sad, kako mi to da sačuvamo? E sad, ne možeš da ideš da radiš u firmi u kojoj te neko konstantno nervira, a ti se osjećaš osobom koja mora da ostane tu jer je uklještena, jer misli da ne može. Jer te neko ubedio da ti nisi sposoban. I te neke naše najjače, oni koji najviše pate, oni su ti koji su neko najbolje ubedio da ne vrede. Oni se po tome daju prepoznati. Obično ljudi koji su bolesni. Oni su bolesni zato što nisu slušali sebe. I zato što su pustili da ih skrnave, da ih troše. Potpuno nebitni ljudi. I onda oni iz nemoći se ukisele, da tako kažem. I tu mi naravno imamo priču o kiseloj sredini tela i o alkalnoj sredini tela. Kad je neko srećan, nasmejan, dobar, kako može da bude kiseo? Ne može. Kako može da zavidi nekom? Ne može. Ne razmišljaš o tim ljudima. Razmišljaš o onome što te zanima, što ti donosi zadovoljstvo, sreću. Da vidiš ljude koji su poput tebe, sa kojima ćeš da razmeniš mišljenje, od kojih ćeš da saznaš nešto. To je poenta. Da. Ti govoriš od početka dlana. Znači, počeli smo od tela, da. Svesti. Da, pa telo je svest, a preko puta je podsvest. To je mesec, dan i noć. Oni su blizanci. Oni su blizanci? Dan i noć su blizanci. E, to je ono što mi ne razumemo. Mi smo pod uticajem i dana i noći. Da. Mi po danu, znači, smo aktivni, a ne smemo da budemo reaktivni. To je poenta. Mi smo po danu aktivni, a noću mi imamo, znači, resetuje se odnos između DNK, ono što smo dobili, i onoga što je svrha i namera. To ide kroz noć i znači tu se kroz organe, to se sistematizuje, niveliše, oporavlja. Mi smo savršeni, ali mi smo, zahvaljujući tome što smo ubeđeni da treba da radimo za druge, dospeli da smo mi izgubili svest o sebi i važnosti našeg tela. Jer mislimo da kako ćemo da zaradimo pare? Pa imaš znanje, prodaj znanje. Prodaj, napravi proizvod. Uvek ako imaš nešto što nekom drugom treba, ti nećeš biti gladan. A pomoću dlana možemo i da otkrijemo šta je to naše. To što kažeš, kad kažeš kurs za najbolju verziju sebe, odakle tu počinje? Da li imaš tu neki interesantan, na primjer, ovaj slučaj, da je neko totalno drugim putem od onog na kom je bio kad je došao kod tebe otišao? Da, pa imam. Ja sam objavljivala na Instagramu kod mene. Objavljivala sam to što su mi pisali moji studenti.
šta je, kakvu sam ja promenu donela u njihov život. Znači, svi koji su se upisali kod mene, zasigurno sam im promenila život. Ali ne u smislu da sam ja uticala, nego sam ja otškrinula ta vrata, pa je ušla ta svetlost, pa su oni shvatili šta treba da menjaju. To kad kažeš ja uticala, to bi isto volala da objasniš. Znači, ne može niko da radi za nas. Naše unutrašnje ne može niko da sređuje. Naš život ne može niko da sredi osim nas sam. Tako je. Znači, ti možeš da uputiš, da ukažeš. Pa čak ti, pa da, ti i detaljno izanaliziraš maltene kako može taj put da izgleda. Da, ja im uradim simulaciju. Ako uradiš ovo, bit će ovo. Ako uradiš ovo, bit će ovo. Ali tvoja impostacija je takva. Linija tela je takva da je povezana sa linijom sudbine koja polazi dole sa mesečevog brega direktno. Znači, moramo najpre da vidimo kakav ti je softver, na čemu se voziš, o čemu razmišljaš, ako hoćeš da nešto menjaš. To je ta sudbina, taj softver. Pa normalno, da. To je nešto predisponiranost, da tako kažem. Ali čovek prirodno osjeća da nešto ne štima kad ga boli nešto. Da. Znači, radiš nešto protiv sebe. Pa priroda ti je rekla, smeta mi to. Nemoj to da radiš. Ali onda čovek kaže, ali ja moram da se žrtvujem. Znači, mi smo kondicionirani da mi slušamo i da budemo vodonoše nekim tamo koji su, ja kažem, polusvet. Ja jednostavno smatram da na ovoj zoni, u ovoj zoni našoj, i čak nas je Bog pogledao i što se klime tiče. Evo sad mi gledamo seeding, kako su se u Emiratima usrećili, i baš sam stavila na Instagram kako se reklamiraju, mi ćemo, jedan dan će biti sunce, drugi dan ćemo da pada kiša, malo sutra. Zato što oni ne shvataju da čak i jedna mala čestica može da promeni univerzum. I to je ona priča o pravednicima. Jedan, dok ima jedan pravednik, ništa nije izgubljeno. Tako da ta njihova želja da vladaju, čovek je premalen za to. Znači, zašto? Zašto? Jednu stvar nisu razumeli. Kao i drveće, kada se poseče jedno drvo, ispod sva ostala drveća kroz korene šalju hranu tom drvetu. Znači, isto važi i za ovaj svet. Mi smo umreženi, i Tesla je o tome govorio, mi smo svi povezani nevidljivim nitima. I to vreme i to sve, znači, to je sve povezano. Znači, možeš ti tamo da pokreneš kišu, ali sa druge strane ćeš da propadneš. A što misliš o ovoj situaciji sad, ovim žarištima, ovoj stalnoj nesigurnosti, gde smo, šta će sutra biti, opet se trguje? To apsolutno nije tako. Evo zašto. Zato što ovo što se dešava, to je jedna grupa moćnika koja pokušava da nastavi da radi dalje po starom, ali im je propao sistem. Pa sad ne znaju kako da iskoriste tehnologiju koju kupuju novcem, i onda ako im nešto ne odgovara, oni to ukinu na ovaj ili onaj način i onda testiraju. Naravno, sad je to nije kao ranije, u logor uzmeš pa testiraš nešto, nego sad možeš, odeš kod predsednika neke države, potplatiš sve redom i onda on istestira za tebe već šta mu treba, ili se radi ovo ili ono. Znači, nebitno, to važi za bilo koju državu, da se razumemo. Znači, to što se sada dešava na jednom planu, to nije naš plan. To je samo plan nekih malomoćnijih grupa, ali svi ostali žive svoj život nezavisno od njih. Neko u Azerbejdžanu, u Rusiji, u Americi, u Kini, u Paragvaju, u Južnoj Africi. Svaka ta jedinka, ona ima svoj vlastiti put koji u stvari Božjom milošću jedna veliki potencijal. I mi sad ne treba da se plašimo što tamo neko propada. To je njegov problem. Da je radio bolje, ne bi propao. Ali ja ne moram da budem njegova žrtva. Ja ću da stvaram moju realnost, a ne oni. Zato sam ja pokrenula najbolju verziju sebe i kurs svako da napravi svoj posao. Ne mogu da prodam u Evropi, prodaću u Africi. Ne mogu u Africi, u Rusiji ću da prodam, u Kini. Svet je veliki. Evo, stigle su kriptovalute. Danas je hauling bitcoina.
A znači, od 1. maja banke će raditi samo do 2 sata. Mi prelazimo na digitalni euro, samo što nije. To je sve već potpisano i spremljeno. Ali mi ne treba toga da se plašimo. Ja stalno ponavljam, ako neko ne ume da vozi, sedne u auto, ubije čoveka, nije auto kriv nego čovek, mi treba da naučimo tu digitalu, ali nama kažu to je đavolja rabota. Pa naravno. Ako mi znamo da se time bavimo i da sebi pravimo sami šta nam treba i da komuniciramo sa bilo kim u Kini ili u Rusiji ili u Južnoj Americi, gde god, šta se dešava? Pa ne trebaju nam oni. Mi smo slobodni. To je suština mržnje tih moćnika sprem nas, jer je nama prva stavka u životu sloboda. Jer je ona preduslov za sve. Bez slobode nema ničega. Nema budućnosti. Da li si možda videla dlanove, na primjer, Trumpa ili Bajdena? Pitam te, zbog situacije u Americi, a tu izbori, šta će ovaj biti? Stalno se isto i tu nešto pa, ovaj deša. Ovako, sad će uopšte biti s Amerikom. Što se tiče njih, osnovni problem, radi se o jednoj stvari. A ona je sledeća. Potpuno je nebitno ko će pobediti u Americi. Znači, to je savršeno nebitno, dogod se zna ko je CEO BlackRocka, na primjer, Vanguarda ili koga već od te tri velike korporacije. Iza koji stoje oni, ona siva, takozvana eminencija koju zovu porodicama. I sad i to je opet nebitno. A šta je bitno? Bitno je da u tom svem miljeu koji se radi, da postoji alternativa. Alternativa u ovom trenutku je Rusija koja mora da razume i Kina, ali Kinezi su mudri, doću da objasnim zašto to mislim. Rusija koja, njihovi resursi su osnovna hrana tog drugog sveta. Ukoliko Rusija ne bude stavila branu tom načinu otimanja, znači ona će pre ili kasnije biti pojedena. To je conditio sine qua non. To je uslov bez kojeg se ne može. Zašto? Zato što sistem koji je sada u propadanju, je u propadanju zato što su se konsolidovale sile, alternative, i sad tu mora da se prave manja žarišta da bi se odvlačila pažnja, da bi se stiglo do toga da nečiji resursi budu opet pojedini, da bi ovi mogli da bi vampir mogao da se podigne. Oni jesu vampirski sistem zato što žive na grbači drugih ljudi. I oni su ti koji u stvari rade manipulaciju i oni su ti koji prave štetu. Mi smo prvi dokaz kolika je šteta učinjena, pa da im malo im je bilo, pa su nas optužili da smo mi ti koji smo krivi za sve. Za štetu koju su nam oni napravili. Tako to ide u odnosima, to si pa naravno, tako i objasnila. To je sve da. Od visokog nivoa pa do najnižeg nivoa. A šta je sa Kinom? Zašto je Kina uvela kodifikovanje lica i sve ono što su uradili? Pa zato što su oni već imali iskustvo sa istim tim demonima, demonima rata, kada su ih u opijonskom ratu faktički uništili kompletno. I oni su sada blindirali celu zemlju tako što je svaka jedinka kodifikovana. Znači, tu ne može niko da uđe. Svaka jedinka je tačno zna se šta je radi, kako radi, zašto radi. To će vreme pokazati da li govorim istinu ili ne. Ali ja sam tu videla zapravo, ili ovo cloud seeding. Zašto cloud seeding ako dole ispod tog peska postoji ono što je hteo Gaddafi da izvuče, to je voda. I što je mnogo značajnije i bolje od same nafte za njih sada. Da, to ide. Šta su ovaj prsti kad si pomenuo? Energetski kanali. A šta to znači? To znači... I zašto se oni razlikuju kod ljudi? Jel ima to veze mi ono što se banalno zezamo ako je neki duži kraće? To si ti nešto isto pričao? Naravno, naravno. Jako je važno da, recimo, kada je kod nekog kaži prst jači, velika je verovatnoća da je njegov Jupiterov breg izuzetno jak i da je vrlo verovatno ta osoba sposobna da se iskaže, da se pozicionira na najbolji mogući način u društvu drugih. To je znači način na koji mi
osjećamo, vidimo, doživljamo sebe i to uspevamo da prenesemo drugima. Znači, tada je obično, znači, kaži prst duži. Ali je uvek srednji prst najduži, ali može da bude i domali prst. Domali prst, to je Apolonov prst, to je prst sunca. To obično imaju solarne prirode, ljudi koji su solarni tipovi, njima je obično taj prst duži. Ali imamo i mali prst. Postoje dva načina komunikacije. Zašto ovi podižu ovako kad podižu? To je vladamo i komunikacijom, vladamo na, u svakom pogledu, pogledu nad vama. Otuda rogovi. Znači, ovo su dva prsta komunikacije. Komunikacija nas spram drugih i drugih spram nas. To je u stvari, znači, taj sistem kroz uticaj na druge da se postigne ono što neko drugi želi. Na masovnoj skali to se radi kroz medije. Kada se puno puta ponovi neka laž, ona postaje istina. A kada vi date neku emisiju kroz koju će neko da stekne novi sistem vrednosti, vi šta radite? Vi ga prevaspitavate. Znači, medija... Tačno, unošenjem određenih reči, ali kao i ponašanja. Ponašanja, kao i vizualno praćenjem određenih simbola. Da li si ti nešto novo u poslednje vreme otkrila na našem planu? Nešto što nisi možda previdala? Pa to je ovo što želim da sada krenem malo da produbim. To je taj odnos energija. Kako da se podigne energija bez obzira na godine. Znači, to je, a ima to veze s anti-agingom, ali mislim da anti-aging dođe kasnije. On je druga tapa. Znači, možda i ne treba ako Da, treba, jer postoji jedan sloj, da kažem, u čoveku koji je vezan za kožu. Koža je memorijska ploča. Znači, to je najveći organ koji mi imamo, naša koža. I ona pamti. Znači, ona na neki način, recimo, ako čovek više kad ostari ne može da jede, recimo, evo, ovo je jedna dobra fora koja ima neko kod kuće, nekoga koji je ostario jako, ne može da jede ili nešto. Namažite ga jogurtom, na primjer, noge i ruke. Jer i telo može da jede. Koža može da jede. Može da se hranimo, možemo da se hranimo kroz kožu. To ljudi, recimo, ne znaju. To je jedan od načina zašto je voda bitna. I da je pijemo, i da je alkalna voda, naravno. I da je pijemo i da je na kožu nanosimo. Ali to je bitno. Znači, na tome u stvari sada radim. Podizanje energije. Radila sam sa ovim frekvencijama i 3 meseca mi se činilo ništa se ne dešava dok nisam videla na mojim kučićima da se nešto dešava. Oni brže reaguju od nas. I onda sam shvatila da su kod mene u kući postali svi zdraviji, znači veseliji, razdraganiji, znači to je naprosto jedno, da kažem, horsko radovanje. I onda sam shvatila, aha, znači mi možemo frekvencijama da utičemo jedni na drugi, ali mora da postoji baza, mora da postoje pravila, mora telo i njihovo telo, znači da se pazi šta jedu, kad izlaze, kojim rečima im se obraćamo. I tu sam ja shvatila u stvari da to najpre na sebi moramo da radimo. Pa to je znači i ljubav prema sebi, ono šta unosimo, o čemu mislimo. A da li misliš da postoji univerzalno nešto, da li je dobro, sad živa hrana o kojoj se pominje? Pitan tebe lično, da. Šta ti više voliš i praktikuješ? Ili misliš da hrana treba da bude u oblicima kako su jeli naši preci, ali da se vodi računa na koje namirnice se unose ili kako ti brineš o sebi? Ovako, jako je bitno da ako je, čovjek će biti zdrav ako je priroda zdrava. Osnovni preduslov. Ali ako čovjek industrializuje svoj život, on ne može da bude zdrav. Znači, bolest je posljedica industrializacije života. Rade oba roditelja. Trebalo bi da rade u prirodi ili da rade od kuće. Na primjer, digitala je nova sloboda za sve nas. Oni koji budu digitalni, oni će moći da posvete dovoljno vremena svom telu, svojoj ishrani. Ja sam potpuno revolucionirala svoj način života. Znači, od vode. Radim destilaciju vode. Kupila sam aparat, radim destilaciju vode. Nabavila sam so sa mineralima.
iz Francuske. I ja svako jutro, znači, imam prvo detoks radim. Mlaka voda, limuna malo iscedim i dodam jabukovo sirće, ono što nije razređeno, kašiku. Ja to svako jutro popijem i svako večer pred spavanje. Nakon toga ide drugi deo. Ponovo pijem vodu, ovoga puta sa soli, ovom sa mineralima. I tada uzimam određene suplemente. I onda tek u 12 jedem prvi obrok. Svega dva puta jedem na dan. I znači ne jedem uopšte naveče, više osim naravno sa prijateljima kad izlazim. I procesuiranu hranu uopšte više ne jedem. Znači, ništa gde treba nešto da se radi. Jedino ako nešto od ulja dodajem, isključivo maslinovo ulje. Znači, ovi suncokretovi, to, samo ako hoćeš da se ubiješ. To je znači kompletno zatvara krvne sudove, sve ostalo. I ima jako puno toga da čovek sad ponovo nauči, što su naše bake i deke znale, a mi smo to izbagatelisali, jer prebogu seljaci, znate. Ja stalno u šali volim mojim prijateljima da postavim vide gde se vide Italijani kako rade sa kravama na njivama i onda ga vidiš tušira se, oblači se i seda u Ferrari. Znači, ti možeš da živiš od seljačkog načina života, ako ti znaš kako treba da podigneš produktivnost, a da ne oštetiš u tom pravljenju mase para, nego da staviš jedan limit gde će kvalitet tvog života biti dovoljno dobar, a i zarada taman kolika ti treba, jer ne možeš da spavaš u 50 soba, nego na jednom krevetu. Nisi na početku analizirala svoje dlanove, a sada... Da li možda i tebi to neki putokaz na čemu ovo si sad ispričala svesno? Da li si možda to nešto i videla kod sebe, neki moment? Sa godinama dolaze male linijice koje povezuju velike linije. To su ti sporedni kanali koji su jako bitni kako mi premošćujemo određene stvari da bismo napravili tu mrežu koja nije samo bazna, znači sa osnovne tri linije, linija tela, linija glave i linija srca. To je u resursima, tako se zovu. Čim mi krenemo da budemo aktivni, znači da se pokrenemo, postaju linija života, linija uma i linija emocija. Menjaju nazive. Dakle, to su ti kanali. Ili koristiš ono što koristiš, to ti i valja. Ono što ne koristiš, to izumire. Važi za mišiće, važi za sve. A zato sam se ja premestila, umesto da budem u gužvi i da ne mogu da nađem parking plac, ja sam u sred Ade faktički našla sebi studio, sam napravila. I ja naveče slušam ptice kako pevaju. Ja sam faktički 10 minuta od centra, a meni pevaju ptice. Ja sam meni je makiš ispred terase. I ja lepo izađem naveče, prošetam. Kad nema naroda ujutru i naveče, izlazim da se šetam na Adi. I normalno sam stalno nasmejana. Radim ja radim ono od jutra do sutra, što bi rekli. Nemam ni subotu, ni nedelju. Ali sam zadovoljna. Ja ustajem ujutru srećna, ja radim kad treba sa nekim. Znači, to je negde oko 300 ljudi sa kojima ja radim svakodnevno. Ali sam zadovoljna, zato što vidim progres. Mi svako od njih napreduje, svako od njih je izvukao iz sebe nešto, to poverenje koje je stekao. Kada meni dođe osoba i kaže, mene u kancelariji više niko ne može da iznervira. Zato što zna kako da se postavi, kako ta osoba je stekla samopouzdanje, kako je naučila da kaže ne, kako je razumela zašto treba da kaže ne i zašto to ne, u stvari, to vladanje nad sobom, to je kaži prst i mali prst. Znači, nema više da samo ti ovi moćnici pokazuju rogove. Neće da može. Da. Dok se gleda dlan? Rekla si, znači, kod desoruku? Sve se gleda. Nokti se gledaju da bi se videlo zdravstveno stanje. Aha, i nokti. Šta najviše traže? Šta najviše žele da znaju? Kako će im biti sutra? Da li će da uspeju u ljubavi ili tako? Ljudi imaju tako neke
I zato sam ja ukinula analizu dlana da bi pustila da dođu samo oni ljudi koji žele da se stvarno menjaju. Jer dragocenije moje vreme da utrošim, da budem tu za nekoga ko želi promenu, ko shvata da može da se menja. Pa dobro, to je već neka zaista viša faza i to je zaista pomoć onda ljudima. I zaista pravljanje jednog životnog kolektiva dobro. Bolje da kažem, investiram svoje vreme u osobu koja hoće da promeni nešto i zna da hoće, da je to potrebno, nego da zabavljam 10 ljudi i da za to dobijem pare. A rađe jedna osoba nego 10, kako da kažem, kvalitativno. I naprosto sam ja stigla u tu fazu zato što radim takav posao sada da naprosto ne mogu da odvojim kao ranije dok nisam odnegovala grupu ljudi koja želi da se menja i da im pokažem da mogu i oni, recimo, najbanalnija stvar, prvi koji su krenuli sa kursevima sada, oni su u odnosu na ono što su meni platili, oni su po 20-30 puta više zaradili. Samo u prvom pozivu, znači u test fazi. A tek ćemo sada, znači, da krenemo da radimo više, da bi oni zaradili više, tako da mogu da budu potpuno finansijski nezavisni. Zašto bi čovek verovao da mora da radi za drugog ako može da proda svoje znanje? Ti definitivno misliš da smo mi u jednom periodu kada čovek može da pokaže i iskoristi svoj potencijal, da bude na mora, svom putu. Mora, jer će da bude okran sa zemlje, odneće ga ovaj flood, što kažu, ova poplava, koja je inače odnela mnoge vredne civilizacije zato što ljudi nisu bili svesni sebe u njima. Mi stvaramo našu realnost. To što oni nama predstavljaju kao realnost, to je njihova željena realnost, koja putem novca i omasovljenjem izgleda realnost svih nas. Jeste kad te udari po ušima. Ali dogod ti možeš da imaš tu slobodu, da sebi napraviš kako tebi odgovara, to onda vredi truda. Pa vredi živeti svoj život. Nemaš posle za čime da žališ. Da. Jer se kažeš sebi, pa sve sam lepo proživeo. Što ti proživelaš? Zašto bi ja sad trošila svoje vreme? A ko zna koliko neko može da živi, a da nije ni svestan da je možda mu ostalo malo. A misli sad pravi planove kao da će 1000 godina da živi. Da. Pogotovo ljudi koji, mlađi ljudi, koji nisu svesni sebe, oni krenu, pa ono, ajde da harčimo, piće, ne znam, ono, kao mlaćenje prazne slame i ostalo. Treba čovek da zna zašto je tu. Šta mu je to bitno u životu? Po čemu bi voleo da ga se drugi sećaju? Po čemu da ga pamte? Oni njegovi najbliži. I šta je uopšte učinio da ti koji su oko njega budu zadovoljni i srećni? I ljudi tako se ponašaju onda kada dođu u starost, kada one moćaju, oni zaborave da dođe taj dan. I šta onda? Gde su prijatelji ako nemaš rodbinu? Gde je rodbina? Gde su deca? Gde su ovi? Kakvi smo prema našim roditeljima, takva će deca biti prema nama. Prosto. Računica je jednostavna. Valerija, ima nešto što nismo još pomenuli u ovom momentu. Šta je sa drugom knjigom? Avgust mesec. Konačno sam dala sebi mesec dana odmora da je završim, malo mi je ostalo i ona je, znači, malo, da kažem, viši nivo, jedna drugačija priča o nama, o našim mogućnostima, sposobnostima i o tim nekim tajnama koje ne mogu baš tako da budu na dohvat ruke. Zapravo pokazuje da mi svi možemo da uradimo od svog života najbolje za sebe, što možemo da poželimo, zaista. I ovaj moj rad sa ovom grupom sada upravo služi tome da ljudi vide da možeš da kreneš od totalne nule ili minus iz minusa i možeš da postigneš, da budeš srećan, zadovoljan i da zarađuješ koliko ti treba. Ali kada prave plan i kažu, meni treba toliko para,
Ja kažem, ne, tako se ne pravi računica za dobar biznis. Računica za dobar biznis se pravi ako ja imam znanje koje mogu da pružim drugima i moj dan traje toliko, ako ja mogu da pružim toj osobi to i to, ja mogu da opslužim u one-on-one, znači rad direktno sa jednom osobom, 4 sata. Znači, po sat vremena posvetim toj osobi. To su 4 osobe. Šta ja kvalitativno njima pružam da bi oni želeli da nastave da sarađuju sa mnom, te ja da imam konstantan izvor prihoda? Šta je to što ja mogu da kroz moj kurs pružim drugima da bi oni hteli, da bi oni meni rekli, aha, dobro, ovo meni koristi, znači ja hoću ovo da kupim. Ne koliko meni treba, nego koliko ja mogu da dam da bih promenila drugima život, da bi onda oni povratno rekli, aha, meni to treba, e, onda ću ja to da kupim. E, to je zarada. A ne koliko meni treba pa da ja štrpnem od drugih. Jer njih biraš na osnovu onoga što vidiš pogledam ili... Pogledam u dlanove najpre. Si nekog dobro, rekla si nekog za koga si mislila da nije dobar ili da nema dobru energiju. Da li si nekog odbila još? Za školu hiromantije, da. 10 njih. Puče. Pa naprosto nisu sposobni. Nisu sposobni za to. Imam nekoliko njih koji će konstantno grešiti dok god ne budu stigli do nivoa. Imam neke koji će mnogo lakše i brže ići nego oni. Ali ja znam da će stići i jedni i drugi. Da. Zato što znam kakvi su. Kakvi su im potencijali i kolika im je volja. Čekaj, nisam te pitala, sad mi je nešto prošlo kroz glavu, jer i to se strašno popularizuje. Pol, promena pola. Da li se po dlanu vidi zaista šta je ovaj čovek kako je rođen? To je zarobljen u telu žene ili obrnuto? Ili želi da promeni pol? Ne, to je glupost, to je nerazumevanje sebe, potpuna glupost. Mi svi nosimo to znači, i mušku i žensku nama energiju u sebi. Dato. Ma mi nosimo mušku i žensku energiju u sebi. Kada ti treba muška energija? Treba ti kada si u opasnosti da svoje telo postaviš tako da budeš u gardu odbrane i tako, da pokažeš da si opasan. Da. Tu ti treba muška energija, TZV, ali da. Tu ti treba snaga, znači brza reakcija. Sve ono, zato ti je potreban i otac i majka da te jedno i drugo nauče kako da najbolje koristiš obe energije. Normalno, kada se ljudi dobro ne umečuju, kada se ne usklade dobro energije, bude neki put da u nekoj fazi prevagne jedna energija i da ona 80% se izražava kroz taj životni period kao muška izražena da, energija. Da, da. Ali posle to izniveliše priroda sve. Znači, nema potrebe za promenom pola. To je takva glupost. Prvo, ne može da se promeni, zato što je unutrašnja energija tako postavljena da se ti kodovi uvek vraćaju na originalni zapis. Znači, oni mogu da promene kome hoće pol, nema od toga ništa. Znači, kodovi se uvek resetuju. Zato što su hologramski, zato što su oni, dokle mi možemo da dosegnemo, su hologramski. A posle toga su oni nama nevidljivi. To je našim čulima i je sve to lepo, blago rečeno, van domašaja. Ali to je kad se čovek igra, jel, Boga, pa onda... Da, da. Valeri, li imaš još nešto, poruka za naše gledalce? Možda još neka, mada si dosta toga i rekla. Pa i samo da veruju u sebe da mogu. Da znaju i da umeju. I da ništa što god ih je neko uverio, a da počinje sa ne, da sve to preispitaju. Da to apsolutno ne vredi pišiva boba. Etikete koje ti neko lepi, to je zato što on ima problem, a ne ti. Ti ne znaš kako da se postaviš, a taj neko to koristi. Znači, neophodno je upoznati sebe, imati svest o sebi i svojim mogućnostima. Ako neko ima neki problem, može slobodno da mi piše. Ja kad god malo nađem vremena, ja se javim. Evo sad imam, ne mogu da roditelji nađu jednoj devojčici šta je problem, kod nje svuda su išli, pa su me zamolili da pogledam na dlanovima. Tako da, eto, znači, hoću, ja izađem u susret vrlo rado, čim ima malo vremena. Ali to znači da svako može i nezavisno od mene
da dođe do toga, neka ode online, neka izgoogla, neka ode otvori artificijalnu inteligenciju. To su, to su aplikacije koje na svaki mobilni telefon mogu da se otvore. I ako nekoga nešto zanima, on treba da ukuca samo na engleskom jeziku pitanje i dobije kompletan odgovor. I znači, kako da podignem samopouzdanje? Odeš na YouTube ili uđeš u artificijalnu inteligenciju, aplikaciju, sad ih ima koliko hoćeš. I onda pitaš kako da pomognem sebi. Ili kako protiv ljudi koji su nasilni, kako protiv ljudi koji su alkoholisani, kako da uradim ovo ili ono. Informisan je poluspašen. Znači, u stvari treba... sve je na kraju u znanju. Znači, i na kraju krajeva uvek može čovek na bilo kojoj mreži anonimno da postavi pitanje, javit će se gomila ljudi. Znači, ne treba samo biti naivan i verovati u instant karmu da je to sve na dohvat ruke, nego jednostavno proveravati iz više izvora da bi čovek znao da li je ta dobra i privlačna, dobar i privlačan odgovor pravi odgovor. Možda i nije. Čovek treba više stvari da pogleda i našu jednu stvar iz više uglova da bi shvatio gde je istina. I ne treba da sluša samo jedan izvor informacija. Može da ga upropasti, može i da ga unapredi, ali šta ako ga upropasti? Znači, mora čovek da bude malo mudriji i malo da ima više poverenja u sebe. Sve imamo unutra, sve možemo. To je prava poruka za kraj. Sve imamo unutra. Bilo je ovo svetlo. Vidimo se uskoro. Hvala ti puno. Hvala.